Dođite od 2. do 5. juna u Beogradsku Štark arenu, gde se održava drugi, duplo veći sajam korišćenih vozila. I ove godine na sajmu će biti kompanija NIS, a i polovni automobili. Po sloganom Kupiš danas, voziš sutra, vidjet ćete bogatu ponudu korišćenih vozila starosti do 6 godina, vozila do 15.000 evra, ali i vozila iz premium segmenta, pa i nova. Kvadovi motocikli, detailing industrija, young i old-timeri, različiti modeli Tesla automobila. Da li sam rekao sve? A da, kompanija NIS će na svom štandu u okviru sajma organizovati veliku poklon akciju koju možete da osvojite čak 3 meseca besplatnog goriva. U ovoj akciji mogu da učestvuju svi posetioci sajma koji su već članovi programa lojalnosti Sa nama na putu. A oni koji nisu mogu postati članovi na licu mesta besplatno i online. Jel to sve? Nije. Polovnjaci su sada punoletni, pa dođite do našeg štanda da se tim povodom zajedno zabavimo. Kad i gde? Sajam korišćenih vozila od 2. do 5. juna u Beogradskoj Štark areni. Kupiš danas, voziš sutra.